Po definiciji, novinari su zaduženi za novine. Zato sa sastanka analize sistema 48 ponekad, a najčešće onda kada opštinske javne službe rade kao podmazana singerica, novinari nemaju šta da odnesu u redakciju. Onda nastupa jeftina varijanta istraživačkog novinarstva, čeprkanje. Umalo da tako bude i na ovom sastanku. Ali ipak se desilo nešto novo. Idemo redom. Ne tako davno za sastanak sistema 48 tražena je stolica više. Ovaj put veliki izbor upražnjenih mesta. Predsednik opštine Petar Filipović, pretpostavljajući da su se pojedini rukovodioci malo uspavali, tražio je da se zaključaju vrata. U toku sastanka neko je kucao, ali niko nije mogao da uđe, ali i niko nije mogao da iskoči. Po striktnom planu, red da izveštavaju o svom radu došao je do vodovoda i kanalizacije, direkcije za izgradnju opštine, doma zdravlja i predškolske ustanove. Međutim, čulo se samo šta su i kako radili u vodovodu i vrtiću. Pretpostavka je da su predstavnici direkcije i doma zdravlja izostali zbog godišnjeg odmora ili nekih zdravstvenih problema. Šta bi bilo treće? Ispred vodovoda na sceni sistema 48 debitovao je rukovodilac tehničkog sektora Vladimir Zorić i ostavio veoma pozitivan utisak. Opet se potvrdilo staro i pomalo zaboravljeno pravilo da svaki posao kada ga radi onaj koji zna izgleda opasno lak. Najvažnija poruka detaljnog izveštaja glasi da je teška situacija sa vodom pod kontrolom. Iz letnjeg izveštaja vrtića beležimo julsku prosečnu prisutnost dece od 30%, a u avgustu u inđijskim objektima u proseku je bilo 10% upisane dece. U finansijskim rubrikama vrtića konstatuje se potraživanje od roditelja u ukupnom iznosu od 2 milijona 812 hiljada dinara. Predsednik opštine Petar Filipović na osnovu uvida na licu mesta doneo je zaključak da javno-komunalno preduzeće Komunalac i Savez sportova uklone i repariraju sportski mobilijar iz Leja, ali i da se sportski teren kod kulturnog centra eksternim finansijskim sredstvima rekonstruiše. Na sljedećem sastanku sistema 48 trebali bi da izveštavaju javna preduzeća Komunalac, Ingas, ustanova Sportski centar i pojedina odeljenja opštinske uprave.